Zatim, što se tiče znači tog galaktičkog središta, dešava se da će se te 2012. Sad će da kažu astronomi, pa to nije dokazano. Dobro, nemamo mi vremena više da dokazujemo. Sačekajte lepo 2012. Bavite se čime vi mislite da treba, pa ćemo da vidimo. Tad će se, uslovno rečeno, vidjeti galaktički centar. Znači, mi se nalazimo neki 27.000 svetlosnih godina sunčev sistem je od centra galaksije. Njen prečnik je 100.000 svetlosnih godina. Na tom rastojanju stalno imate onu kumovu slamu, nešto, to je mnoštvo zvezda koje vi vidite kao prašinu. I stalno vam nešto zaklanja vidik ka galaktičkom centru. A galaktički centar je crna rupa. Crno ništa. Šta je crna rupa? Einstein je definisao crnu rupu, ali nije znao šta će se izroditi. Ona kaže guta sve. Nije tačno, iz nje izlazi nešto. Neke vrste zračenja. Ta ćemo biti na liniji kad će nas ošinuti neka vrsta zračenja, da tako kažem. Pazite, nisu sva zračenja kao svetlo da se prostiru brzinom svetlosti, pa da im treba ne znam koliko hiljada godina. Ima oni koji se prostiru trenutno. Crna rupa je prelazak u drugi hiperprostor. U drugi hiperprostor. I ne treba se tome mnogo čuditi. Nauka je dokazala da kojom se brzinom prostire impuls od ljudske ruke do mozga. Kad pipnete vruće nešto toplo, koliko treba dok mozak to registruje da trgnete ruku. Ali kad hoćete da uzmete predmet, mnogo brže ga uzmete. Kao da mozak zna unaprijed da pošalje pre nego što ste vi odlučili. Znači, ne zna nauka mnogo oko toga. Nemoj se lažemo mnogo oko toga šta znamo, šta smo otkrili, da je to neki kraj, nečega nije. Nešto će nas, ali nećemo ni da licitiramo šta. Nešto će znači tu da se desi, još. Da se završava period završava. Energija. Stiže. Brzinom. Kako su znali stari Grci, kako su znali drevni Haldeći više vekova pre Hrista, na primjer, koliko traje, nisu samo Maje znale, koliko traje precesiona godina. Znali su recimo i druge neke kulture. Kako su oni to znali? Šta mislite? Bili primitivni, tek izašli iz pećine i lepo to sve sračunali, snimili. Gdje su im teleskopi? Nemojmo da pričamo takve priče uopšte. To je nasleđe prethodne civilizacije koja je na sredini tog perioda, znači na tamo neki 12.500 godina propala. Propala, nestala, zovimo je Atlantida, zovimo je Lemurija, bilo je više tih kontinenta, nije samo jedna. Propala, gurnula čovječanstvo u neku vrstu, da kažem, divljaštva, da ispočetka krene, da sazreva, da uči neke stvari, ali su se neka znanja mutno prenela. I to je taj biblijski pad, tu se sve slažu priče. To je taj pad. Znači sve se tu slaže. Sad ne možemo znači govoriti o promjeni bez odgovarajućeg znanja o nečemu, bar minimalnog. Znači ljudi moraju znati da se nešto menja u kosmosu, da se to stalno menja. Da oni ne mogu sada kažu neću ja da se menjam i baš me briga. Neće da se menja što će nestaneš. A ako hoće da se menjaju, onda su putevi otvoreni, onda će već doći do saznanja. Tu sad stupa metafizički princip. Nešto će se već postarati da čovjek čuje, da uključi televiziju kad treba, da čuje kosmos ili ne znam šta drugo, ili da se sretne s ovim ili s onim, nešto će ga već povesti u smjeru u kom treba i on će se menja. Ovdje moramo sad da napravimo, kad smo kod metanoje i promjene umu, nadam se da je sad, da sam uspeo malo da razjasnim šta bi morala znači promjena u umu, znači promjena koja se tiče i misli, i reči, i dela, znači jedno potpuno preobraćenje kako se ponegdje može pročitati čovekovo, znači u smislu shvatanja, u smislu jednog uzvišenog pogleda svijet, moment kad čovjek postaje biće smisla, a ne biće interesa, kad čovjek postaje individua, a ne biće krda, ali individua koja pretenduje na jedno sa svim, svakim i svima ostalima, a ne biće krda koje se ujedinilo, mi mora budemo delovi neko krda hteli, ne hteli, ali to u zemaljskim stvarima. Međutim, ne biće krda koji će misliti tuđom glavom, koji će čekati. Znači, individua koja jasno ima svoju svijest o sebi i potrebi da se menja, ali isto tako ima svijest da predstavlja jedno sa svim ostalim. Znači, to je to mistično iskustvo suprotno svakom okultnom iskustvu, koje vuče u suprotnu stranu, sažima, sabija, a to je to iskustvo koje nas širi, povezuje i otvara nam neke nove vidike. I u tom smislu moramo govoriti o promjeni. Kad se promjena svede na pokajanje, nije to problem što se svelo na pokajanje. Teolozi, sveštenici, znaju oni o čemu se tu radi i mnogi vernici, makar i da ne znaju ovu priču o kojoj sad mi govorimo. Ali, o čemu se radi, imamo jednu jako interesantnu pojavu. Ne može se prevariti, da tako kažem, ja neću da pominjem Boga. Suviše veliki, on je u svemu, sve je u njemu, neću da pominjem u ovom kontekstu. Evo da kažemo priroda sa velikim P. Nikada je ne možete prevariti. Nikada ne možete vi sad biti lažni pokajnik, lažno opraštati ili šta znam. Mi imamo pokajnike koji su do pre 10-15 godina, ne znam, jurcali za štafetom. Sad su, kaže, to je bila takva ideologija, ne znam, sad idu u crkvu. Ali se nisu istinski pokajali. I u tome je problem.
To je, znači, druga strana te medalje o kojoj se danas ne razmišlja mnogo, ali nekako je prisutna na sve strane. Napravit ćemo sada jednu kratku pauzu, a onda ćemo da nastavimo priču o tome da dođemo do suštine. Pripremite se da saznate ko može da učestvuje u velikoj promeni, ko ne može i da li u ostalom uopšte postoje razlike među ljudima koji mogu ili koji ne mogu da ovu promenu prihvate i na koji način da se potrudimo da tu promenu prihvatimo što bolje. Vraćamo se, evo, kao što vidite, vrlo brzo u studiju i nastavljamo priču o metanoji, čudu promene. Promene u umu su tema današnje emisije Kosmos, a da bismo pričali o promenama u umu, ispričali smo vam mnogo toga šta je bitno da znate zbog čega se zapravo promene u umu i događaju. A sada da pričamo o tome ko će sve da doživi te promene u umu, zašto, kako i na koji način, a ja se vraćam metafizičkom zakoniku sudbine koji ste napisali, evo, 20 godina, tako? Pa napisan je, nisam ga odmah objavio, čekao sam trenutak, uvijek se to nešto javi, da tako kažem, kad nešto treba pustim. Kao i ovo sad, to pričamo, rećemo, pre 10 godina nije vredelo. Ni onog boba? Da. Dobro. Ono što mi je sledeći zakon zapao za oko kada sam čitala knjižicu, kaže zakon velike promene. Malo čas smo u stvari na početku emisije pročitali zakon vremena, to da se vremena ubrzava, da tako sve ono liči na ovo što se sada događa. A kaže zakon velike promene sledeće. Velika promena će se desiti i u njoj će propasti zlo. Kako to znate? Šta će se tu dogoditi? Evo prvo odgovor na to pitanje. Posmatrajmo stvari malo iz suprotnog ugla, da kažem. Nijedna promjena nije velika, niti će biti velika, niti će uopšte biti promjena u krajnjoj konsekvenciji u metafizičkom, duhovnom smislu, kako god hoćete, ako u njoj ne propadne zlo. Znači, samo onda kad bude propalo zlo, znaćemo da se dogodila velika promjena. Sad, pošto znam da mnogi neće biti zadovoljni ovim odgovorom, jer ja nisam pisao aforizme, ni Marfijeve zakone, niti nešto slično, tu, mada mogu i to ako treba, ali ajde. Imate smisla. Našalimo. Nije poenta u tome, znači, kada će se nešto dogoditi. A evo sad znamo i primaklo se. Ali to velika promjena, to nije pitanje jedne sekunde. Znači, ne moramo to locirati vremenski i prostorno na neki način. Pogledajmo mi, da li je zlo ili dobro jače? Što se mene tiče, sigurno je dobro jače, mada ne izgleda uvijek tako. Gledajte, zlo je delotvornije. Jedan ludak, ali ne mora i da bude ludak, zavisi iz kog se ugla posmatra. Nekad je to terorista, nekad je to borac za slobodu, ne znam šta, ko. Jednom reču, jedan destruktivac, ajde, nazovimo ga tako zbog čina. Uz pomoć nekoliko kilograma eksploziva. Za 3 minuta može da sruši zgradu koju je gradilo 500 graditelja, projektovalo 20 inženjera, uložili 5 godina rada, truda. Po toj logici gledano ispade da je zlo mnogo delotvorno. Kako onda uopšte nešto postoji i funkcioniše i šta mi uopšte radimo? Kako onda uopšte postoji? I kako to svako zlo na kraju ipak samo sebe pojede i uništi? Ili ga uništi neko drugo, njemu slično zlo. Evo kad nastupe nekakvi ovako malo, prošli smo kroz to i još prolazimo i mi i svet, ovako politički, društveno roviti periodi. Pa kad ne funkcioniše ni vlast baš najbolje, kad imate svega korupcije, mita, haosa, i svi smo mi u tome i manje više nismo ni svesti koliko i sami doprinosimo tome, a ne samo tamo neki počinioci nečega. I vidite, sad kaže neko radi šta hoće, ne možemo niko ništa. Jedno vreme bio tamo u paravojnim formacijama krao pljačku, posle postao kontroverzni biznismen, pa onda posle nije više ni kontroverzni, pa onda dao decu na Sorbonu da se školuju, pa onda postao. I jednog dana, pogledajte, vidite šta se to sve dešava. Ono umrlo, ono, ne dao Bog, stradalo u saobraćajnoj nesreći, sa ženom se razveo, žena se otrovala, ili dobila neku, ne daj Bože, bolest, ili čovjek dobio, ili se poubijaše između sebe i tako dalje. Znači, kako to te ovozemaljske moći, naročito one stečene na zlu, kako su to tako krhke i ništavne? Pa pogledajte samo jedan trenutak šta može napraviti. Jedan trenutak, jedna elementarna nepogoda, ne daj Bože, bilo šta slično, znači, sve to obesmišljeno, sve to strašno, znači, izgubi neku vrednost, neki značaj, neki smisao. I oko čega se mi to uopšte rvemo ako će ovozemaljski ljudski život jednog dana će završiti da se potone u nekakav mrak? Ma da je samo mrak, pa ajde, i kao sad će onaj ide i da spava do uvečnost, ma neće spavati. Ma ide u neki eterični svet
kakav je zaslužio, da će od njega prave zloduha i ko zna šta sve, mislim, ima da bude u nekom ružnom snu i ko zna čemu. Da je to sve nemoguće, da to sve nema, nestalo bi do sad da nema smisla. Kako to svet nastao iz jedne tačke, iz ničega, pa se na kraju svega toga izrodila inteligentna civilizacija? Zašto? Da bi opet nestalo u tački. Pa nemoj ljudi da je čovek to radio. I to jedan prilično glup čovek, da je stvarao svet. A kamoli Gospod Bog lico. Da je jedan prilično glup čovjek stvarao svet, rekao bi, što je uopšte sa tim da se zamlačujem? Tamo iz jedne tačke kvrc nastalo, nestalo, to sve trenuci sa te tačke gledišta, i što će mu naročito nekakav čovjek tamo. Dobro je definitivno jače od zla, ali zlo se uvek lako maskira. U nekakve borbe za pravdu, revolucije, kontrarevolucije, čuda. Dobro je uvek smireno. To je jedna smirena snaga. To je ono na čemu potencira crkva. To je ono na čemu, znači s pravom, na čemu potencira crkva. U tome je suštinska razlika i nikad niko da kaže. U čemu je razlika između velikih religija, na primjer i sekti? Ne kažem svi. Pa, onaj tamo u sekti sprovodi neki ritual gde su ljudi napeti, gde se sažima ljudska duša, gde se sabija, zatvara se u neke okvire, tvaraju po eteričnoj sferi. Nema tu nikakve metafizike, nema ničega. To je isto kao kad u zemaljskim poslovima uzmemo da uradimo nešto loše. Tu nema tog smirenog stremljenja. Naš cilj je smirena radost. Ne ona radost koju imamo kad se napijemo u kafani ili na svadbi od subote do subote, jedno mesečno, 2 puta, koliko puta, posle nas boli glava. Ne to. Jedna trajna smirena radost. Tako napeti sigurno nećemo ući u nekakvo carstvo nebesko, kroz to se onako ulazi kroz same sebe, ko što i Hrist kaže. Znači, to se opet vraća na ovu priču da moramo sami da menjamo svoj um. I tu se ponovo vraćam i na onu malopređašnju konstataciju. Žao mi je ljudi koji su do juče upražnjavali paganske rituale kao što je trčanje za štafetama ili ne znam čime, nemam namjeru ideološki nikog da vređam, to nema sa tim veze, i koji su sada u crkvi prepoznali neke rituale i ideologiju koja će da im zameni onu ondašnju. Pa sad idu na litije, odnosno na liturgije ili mise, kako ih već koja hrišćanska crkva naziva, i sad su tamo, a u stvari su u duši ostali pagani, oni vuku nazad, žao mi je njih, neće uspjeti da urade ništa, nije to promjena. Promjena mora znači da bude kompletna, čovjek mora se uzvisi, da se uzdigne, da shvati recimo, evo ovo sad ko sluša. Kako, ajde sad konkretno, kako da se uzdignemo, šta da radimo? Sad se vraćamo na onu priču, kakva to podela postoji među ljudima. Ljudi su izmislili mnoge podele. Sjetili su se pa kaže, onaj crnac, onaj belac, i gotovo, rasisti nastali i kaže, mrzim onog drugog jer on je tamniji od mene. A pritom i među belcima imate tamnije, pa svaki čovjek različit. Ako će budemo rasisti, onda bi trebao svakog da mrzi. Ne postoje dva ista čovjeka. To su potpune besmislice. A kamoli podele po političkoj, nacionalnoj i ne znam kakvoj liniji, potpuna besmislica. Kogod iza takvih podela stane i počne da ih koristi u bilo koju svrhu, taj se nalazi na rđavom putu. I kogod pristane da bude deo tog krda, koje pije vodu sa tog izvora, da kažem u duhovnom smislu, na rđavom je putu. Delimo ljude u skladu s tim na ljude interesa i ljude smisla. To je jedina valjana i jedina moguća podela. Ili pak ljude krda, ovi ljudi interesa nisu oni koji samo rade nešto u svom interesu. Radi oni u tuđem. Sve misle da su altruisti. Sve misle podržavamo neku ideju, podržavamo nekog velikog vođu, podržavamo, ne znam, gladovaćemo za vođu ako treba, a vođa se baškari, ne znam, i radi šta on misli da treba, on zloupotrebio masu i kaže vidi ove budale, mislim, ovo. Znači, to tako ide. Znači, to su ljudi smisla. Nisu oni uvek oni koji grabe. Nego i oni, nisu oni koji jašu, nego i oni koji puštaju da budu jahani. Ali opet ne u fizičkom smislu. Ne, to su ljudi interesa, o njima pričamo. Da. Sad, ljudi smisla. Ljudi smisla uvek teže nečemu višem. Uvek pokušaju, nisu oni time opsednuti. Uvek teže da dokuče neki viši smisao. Uvek sebi postavljaju pitanje. Ne uvek, ne po cijelo. Oni normalno rade, oni normalno funkcionišu. Znači, ima ih svud. Možete ih naći u svakoj branši. Znači, nisu locirani samo u manastire ili samo u škole ili ne znam gde ili ovde ili onde. Imaju svud. To su oni koji se često pitaju, a čemu sve ovo? A što smo mi ovdje? A što smo? Sad, svak traži svoj put. Nekom je to religija, neko možda čak, ja iskreno moram priznam, čak i oni ljudi koji nisu religiozni mogu biti ljudi smisla. Zašto da ne? Znači to moramo prihvatimo, jer nažalost često svedoci smo i religije budu zloupotrebljene upravo od ljudi interesa.